Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. U današnjoj emisiji saznaćete šta stoji iza izjave Gabriela Escobara da State Department mora da udvostruči napore da reši sporna pitanja u regionu. Da li Rusija gradi svoj svet na istoku i ima li u tom konceptu mesta za Evropu? Strane sudije u srpskom fudbalu, da ili ne? Da li i ko beži od izbora u Fudbalskom savezu Srbije? Dobar dan još jednom. Vaš je moj prvi današnji gost, predsednik Centra za proučavanje globalizacije, Dejan S. Miletić. Gospodine Miletiću, dobar dan i vama, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Predsednik ste Centra za proučavanje globalizacije. Kakvim promenama prisustvujemo na političko-ekonomskoj mapi sveta? Da, pa lako je pitanje i lepo je pitanje, a odgovor je vrlo kompleksan u smislu da je od milijardu dolara, ne milion, kako vole da kažu ljudi, ovo je od milijardu dolara, zato što imam utisak da svi traže odgovore, a malo njih suštinski može da da prave odgovore. S moje tačke gledišta, ovo su tektonske promene u svetu, znači nepovratne. Svet neće biti nikada više isti kako smo ga znali pre ovih dešavanja. To je prvi aspekt promena. A drugi aspekt je da svetski poredak će morati da nađe međunarodne institucije ili kako hoćete instrumente kako da ravnotežu novo uspostavi. Sve ono što je važilo posle Drugog svetskog rata više ne važi. Pre toga su Sjedinjene Američke Države unipolarnim svetom i svojim vladanjem tim svetom poništile prethodni poredak da bi se ispostavilo da nisu u stanju da predvode svet, nego da se nove sile pojavljuju i traže svoje mesto pod suncem i tu će morati novi instituti da se formiraju. Kad kažem instituti, mislim instrumenti ili nove Ujedinjene nacije ili reformisane ili možda i novi nazivi uopšte da se daju, ali sve dok to se ne uspostavi neka nova ravnoteža, mi ćemo imati nestabilnosti i one neće se ticati samo Ukrajini ili samo Evrope, one će se širiti na globalnom nivou i mislim da je ovo početak tih promena, a do smirivanja će doći onog trenutka kada nova realnost se bude prihvatila od svih faktora, to znači pre svega od Američkih Država, koje bi onda bile spremne da naprave određene ustupke. Za sada one smatraju da kontrolišu krizu, da upravljaju njome, da od ove krize ukrajinske mogu da imaju koristi, da u stvari, mada to je isto frustrirajuće, to govori ipak o njihovom dosta složenom i teškom položaju, odnosno o jednom opadanju, jer gurati Evropu ka jednom konfliktu ovakvom, a kad kažem gurati, to znači podržavati Ukrajinu na sva zvona, pa i NATO uvlačiti i sve, i onda kada dođe do sukoba, vi onda se povučete i onda samo u sankcijama delujete i probate nekim medijskim... I onda nastada Evropa. I onda plaća ceh Evropa. Kako je Evropa da se ponaša u toj situaciji? Dakle, nekako ispada da je Bajdenova administracija uvukla u Evropu u sve ovo što se dešava. Dakle, u ekonomski problem, pa onda naravno i svaki drugi. Pa naravno, i Evropa ako ne dođe sebi, ako nije u stanju ono što... Da li to ima, izvinjavam se što vas prekidam, da li to ima veze sa odlaskom Angele Merkel možda? Ne, nema to veze, čak i ona možda i predvidela te dramatične situacije, jer prosto nije to odgovor samo u Nemačkoj ili Francuskoj. To je odgovor u načinu upravljanja svetom i krizama. Sjedinjene Američke Države su naučile da generišu određene krizna žarišta, da tu ulaze s vojskom institucionalno, da uzimaju šta im treba i tako dalje, ali sad su iscrpile te resurse, prosto Rusija se suprotstavila u Siriji, u Afganistanu, kad pogledate u Venecueli, u Severnoj Koreji na neki način, u Iraku kompleksna situacija, potisnuti su sa Bliskog istoka u Siriji, da ne zaboravim, u Iranu i tako da. Vi sad imate jedan totalno novi ambijent gde su se Američke Države u stalnom povlačenju. I sada se dešava jedna ratna situacija gde u stvari su oni svojim obavještajno-bezbednosnim sistemom učinili sve da se približe maksimalno Rusiji preko eksponenata svojih političkih i tako dalje.
i praktično Ukrajina je iskorišćena za uvlačenje Evrope, odnosno uvlačenje pre svega Rusije u jedan sukob, rat, jer tu je u pitanju ekonomija. Znate, taj ideali neki sad, ne znam, istorija, ne znam, sve to sekundarno. Ovde se radi o gušenju ekonomije Rusije, o nemogućavanju Rusije da prodaje svoje energente slobodno, istiskivanju nje iz Severnog toka 2, gde je uložila desetine milijardi, a onda vi prosto samo administrativnim odlukama držite taj Severni tok 2 neupotrebi. Pa onda... Jasno, ali Evropa se povinuje tim zahtevima iz Vašingtona jedino do sada nije došlo do uvođenja sankcija na uvoz energenata, odnosno konkretno nafte iz Rusije. Ukoliko se to desi, tek onda je u problemu i Evropa, naravno i ovaj region zajedno sa Evropom. Nažalost, to je jedna histerija je formirana, Evropa nema. Macron je pre dve godine ukazivao na potrebu reformisanja Evropske unije i da bi mogla da prosto bude svoja za uvođenje Evropske vojske i tako. Nije imao kome to da priča i niko to nije htio da čuje. Mi sada dolazimo u situaciju da je Evropa tigar od papira, ekonomski lav, džin, kako hoćete, a u stvari bezbedonosni, što kaže, nema je nigde bezbedonosno, ona nema zajedničku vojsku, ona, pojedinačne vojske su amortizovane, brane interese praktično svih američkih država i sada će plaćati 2% za NATO, to opet će u interesu pre svega svih američkih država. Mi imamo poziciju Erdogana koji je objasnio da interesi Sjameričkih država nisu interesi Turski, da samim tim NATO onda ne brani interese svih ravnopravno. To je prošle godine je o tome on i nastupao i kočio je promene neke i tako dalje. Govorim, prosto vi imate jednu organizaciju glomaznu koja i dalje bi da se nešto kao širi, a u stvari ona odražava interese Sjameričkih država, a ne svih članica. A kako se onda, kako će onda izgledati ta nova bezbednostna struktura sveta? Da. Pa ukoliko u najmanju ruku mora tri pola da se formiraju, dobro bi bilo da Evropa bude sposobna, što ja ne vidim trenutno, da se otrese tog američkog uticaja i da prosto ima svoj interes da ga brani i oružano i institucionalno i tako dalje. Mi to ne vidimo, ali ne vidimo ne samo u ukrajinskoj krizi sada, da ne vidimo u stvari kristalno jasan interes Evropske unije, nego vidimo u stvari njeno nametanje određenih narativa, određenih pogleda na situaciju. Nego mi vidimo da 9 godina, evo još malo u aprilu će biti 9 godina od Briselskog sporazuma gde su medijatori je bila Evropska unija. Ona trećinski finansira budžet te takozvane države Kosovo. Pa da li ona nešto primenila od instrumenta da izvrši objektivan pritisak na teritoriju, odnosno na Albance sa Kosovom? Pa nije. Znači, vi imate tu odmah jasnu situaciju i kad neko priča sad, ne znam, što se Evropa ne širi, pa eto mi ćemo da uđemo i tako. Sve je to u redu. Nama treba taj sistem vrednosti. Nama trebaju određene stvari koje su progresivne i kvalitet života i slobode ljudske i tako i pravna država. To je dobro za svaku zemlju koja može to da obezbedi za svoje građane. I mi težimo tome. I nije problem ako neko na tom putu nam pomogne. Ali vi imate jedan sistem koji polako atrofira jer nije u stanju da štiti svoje interese. Kada to niste u stanju, vi imate onda situaciju kao što je sada, plaćat ćete 10 puta skuplji gas u roku od godinu dana. Znači, u ovo vreme prošle godine oko $300, 350, kako ko je plaćao, imali su aranžmane, ugovore sa Rusijom i vrlo 40% gasa Evrope je u stvari rusko. Imaju velike potrebe, to ne možete da nadomestite, možete po velikim cenama nešto, ali to je pitanje, videli smo da Katar... A da li postoji mogućnost da, na primjer, Moskva energetski potpuno okrene leđa Evropi, dakle da Kina, na primjer, preuzme sve količine ruskog gasa, jer se uveliko priča, dakle, o tim evropskim sankcijama na uvoz nafte, pa bi to za posledicu moglo da ima kontrameru, a to je zavrtanje slavine vezano za gas. Dakle, s tim u vezi, dakle, kada se govori o toj globalnoj arhitekturi, postoje mišljenja da su Rusi nekako, da Rusi grade svoj svet na istoku. Dakle, kako vi to vidite? Uočljivo je, dakle, da Kremlj insistira na tom evroazijskom konceptu već duži niz godina. Ima li tu mesta za Evropu?
Pa da se razumemo, Rusija naravno da može da plasira svoj gaz nezavisno od Evropske unije i Evrope. I to nije sporno. Poenta je što je dobra diversifikacija, odnosno da ne dajete sve na jedno mesto, jer onda možda vas ucenjuje, smanji vam cenu gasa i tako dalje. Vi kada imate mogućnost da ga plasirate ravnopravno svuda u svetu, onda vi više zarađujete. Ovako su oni, ipak bi onda kao servis Kine. Da se razumemo, kineska industrija može da apsorbuje svu količinu energenata koje bi Rusija bila spremna da proda. Ja mislim da tu nema nikakve dileme. I to je i ova situacija na kraju krajeva najviše ide u prilog Kini. Sve ovaj konflikt, sve to što se dešava, Kina je prvo svoje rezerve, to smo čuli od predsjednika Vučića, da je na vreme krenula rezerve da obnavlja i da stvara akumulacije koje bi omogućile dugoročno da može da drži, da balansira. Ovaj sukob, ove sankcije koje uvode se američke države na energente i verovatno i Evropu u nekom trenutku, ona kad bi sada mogla da nadomesti bar polovinu tih gasnih potreba, ja verujem da bi uvela sankcije, odnosno takva je atmosfera kreirana da prosto, nego oni zaista nemaju odakle da povuku te gasne aranžmane, a da to bude u neku ruku bar povoljno, da bar možda se izdrži, da ne utiče previše na inflaciju. Znate, tu vrlo brzo će uslediti otrežnjenje ekonomsko, odnosno građani širom Evrope će veliku cenu platiti. Ovaj sukob u Ukrajini se produžio, on traje verovatno više nego što je planirano u Moskvi s jedne strane, a verovatno i veću štetu nanosi Ukrajini nego što bi ko poželao, jer ovo će velika razaranja ostati i to treba neko da obnovi, to će ogromna sredstva otići, rezultati će isti. Možda američke firme, na primjer, pošto su one uglavnom obnavljale ta područja zahvaćena rata. Ja mislim da od toga nema ništa, do sad se to pokazalo. Odlučnost Rusije da po svaku cenu završi taj posao u Ukrajini je ogromna. Oni stavljaju sve na kocku i tu nema nazad što se Rusije tiče i neće biti nazad. Može da izbije svetski sukob, to nije sporno, ali nisam siguran da iko u Evropi ili u svetu u ovom trenutku priželjkuje da ugrozi svoju poziciju, mislim posebno u Evropi, ma kakva da je situacija, ti standardi su najveći u svetu. Sada će doći do drmanja, doći će do promjena određenih, plaćaće račune te Evropa, ali znate, tu igra u ovoj situaciji s Rusijom je vrlo opasna. Znači, može da bude zaista dramatično ukoliko ne shvate ozbiljno, kao što čini mi se, mnogi nisu do kraja razumeli da se ne mogu da igraju na taj način sa ruskim interesima. Eto, to je prosto jedna od poruka. Kada je u pitanju region, iz Sjedinjenih Američkih Država upozoravaju da kriza na istoku Evrope preti da se prelije na Zapadni Balkan. Dakle, specijalni zaslanik Gabriel Escobar navodi da upravo zbog toga State Department treba da ubrza rešenje problema na Kosovu i Metohiji u Bosni i Hercegovini, zapravo da udvostruči napore kako bi došlo do rešenja tih problema. Kako vi gledate na tu izjavu, odnosno na tu najavu? Mislim, ja ne znam šta da mislim. Zaista, vrlo je to nekako tragikomično. Kada pogledate tu proliferaciju ili ako hoćete, ajde drugi izraz, inflaciju posrednika, pa ja mislim da svaka zemlja iz Evrope sad ima svog posrednika, Britanija. E, a šta je onda to nego umnožavanje napora? Ako ste do sad umnožavali napore, a ovakvi su vam rezultati da to neko neodgovorno rukovodstvo Albanaca za Kosovo i Metohije direktno ugrožava stabilnost, ne pričamo o nekim drugim stvarima, nego neprestano ugrožava, stvara apartheid za srpski narod dole, obespravljuje te ljude, gleda kako da uruši Briselski sporazum, neće da čuju o njemu. A šta treba da se desi, kakve nove sporazume bilo s kim praviti ako on nikakve sporazume ne primenjuje. Ne pominjem Visoke Dečane i koliko godina, 5-6, koliko godina, izvršna presuda. Znači, govorim koliko tih institucija, koliko te institucije ne postoje, ne funkcionišu. Izvršna presuda da vratite zemlju Visokim Dečanima, vi ništa. Znači, i šta se primenjuje? Svi apeluju, Kvinta, ambasadori, ovi, oni, idu izbori, opet imate situaciju izazivanje direktno. Da li će to biti test? Evo, dakle, tog ubrzanja napora. Eto, da.
za rešenje problema. Da li će to biti test? Hoće li Srbima biti dozvoljeno da glasaju? Tako, test, pa ne. Pa pogledajte, to su priče i bajke neke. Amerikanci su prešli na velike priče. Taj isti Escobar, umjesto da se bavi ozbiljno i odgovorno svojim poslom, a to znači da se poboljša kvalitet života tih ljudi, taj prostor je devastiran. Najsiromašniji prostor u Evropi trenutno. I nema bez perspektive ikakve. Ti ljudi nikakvu vrednost ne proizvode dole. Znači, da nema ovog srpskog dela i da Srbija ne ulaže određena... Znači, ne bi bilo ničega. I prosto samo troše novce iz Evrope kojim doznake. Posle ovih kriza, evropski sada, kad budu ove inflacije, pa da vidimo koliko će tih novca doći. Znači, još dodatno siromašenje. Zašto to sve kažem? Govorim što velike te političke priče nisu realne. Mora da se to svede na jedne ekonomske... To je Biden odlično uradio. Odnosno, Trump. To je Trump odlično sagledao. Ne možete vi... Šta ćete da radite Srbiji? Pa kakve pritiske još da izvedete? Pa mi pod bombama nismo prihvatili otcepljenje. Sad ćemo da prihvatamo Escobarove ideje, ingeniozne, kako već reći to. Znači, sad odjednom je do dupli napori. Pa šta će da šeta po Beogradu duplo ovde? Neće da... Znači, nije to pitanje napora. Pitanje je pravde. Ukidanje dvostrukih standarda, ne vršiti pritisak na srpski narod i Srbiju, nego tražiti s njom rešenja, dogovarati se, tako dalje. Oni su skroz u 90-ti. Oni pojma nemaju, oni ne primećuju promene u svetu, oni ne primećuju promene u regionu, oni ne uvažavaju na pravi način Srbiju, oni samo gledaju usko, onako politički, pragmatično, za svoje lične interese, ne za interese Amerike. Ja moram priznati, naravno da nema većeg lobista od Bajdena i nikada neće biti veća sreća na albanskoj strani kada je u pitanju Kosova i Metohija nego sada kada je Bajden. Ali šta taj Bajden može da uradi kada realna politička situacija je takva da prosto su mu zavezane ruke u sve napore i sve želje i sve novce njujorške mafije i koga već. Možda će neko pokušati da se okoristi time što su misli i pogledi Rusije, na primjer, okrenuti u potpunosti ka Ukrajini, pa sada više nema toliko uticaja Moskve na ovim područjima. Možda se razmišlja i u tom pravcu. Mogu da razmišljaju oni u raznim pravcima i to rade. I mi vidimo ta regionalna histerija kreirana Hrvati, Albanci, Bošnjaci. Kako s tim u vezi, evo, samo da dopunim pitanje. Kako s tim u vezi komentarišete pojačavanje snaga Eufora u Bosni i Hercegovini? Kome je ta poruka upućena? To je poruka da oni su praktično, kako da kažem, oni su okupatori. Ne kažu se da je zovu za okupatori. Oni su okupatori, oni ne uvažavaju interese srpskog naroda, oni uvažavaju svoje interese. Eto, oni će čuvati mir, neka čuvaju prvo, ako je nekomu interesu mir, to je srpskom narodu i srpskoj državi. I to mi na svakom koraku i radimo i pričamo. I sve što radimo je kako razvijati saradnju, kako razvijati ekonomiju. A onda se javi neko sa hiljadama kilometra odande i kaže, aha, sad ćemo mi da vas zaštitimo. Od koga nas štitite? Od našeg razvoja? Od saradnje u regionu? Od toga nas štitite? Pa to je očigledno da to rade. Znači, stalno se kreiraju dodatna mržnja, vraća se retrovizor unazad. To nije rađeno ni u fašističkoj Nemačkoj. Pa samo zamislite da 30 godina posle Drugog svjetskog rata neko priča na ovaj način o sukobu u regionu i da se stvara tolika fama oko svega. Pa to je toliko neprirodno i toliko izveštačeno. Znači, samo podgrevanje antagonizama i mržnje i kao tako ćete vi da lakše kontrolišete taj prostor i to je praktično kao u Africi, oni žele, stavili su šapu, to je važno, to da kad bi ušlo u NATO, procvetao bi NATO. Kad bi ušlo, svi da uđemo u NATO, blago NATO onda. Pa to je kontraproduktivno i po NATO. Pa to nikom ničiji interes nije, sem u glavama zarobljenika neke imperije, nečega. To je totalno, region treba da bude oslobođen, odnosno da bude nezavisan, da bude posvećen ljudima koji pate 30-40 godina od raspada Jugoslavije, sve to što se dešavalo i pre i sad. Znači, pustite ljude da žive, da se razvijaju. To je crna rupa Evrope trenutno. A niko ne daje rešenja. Nemaju oni rešenja za razvoj. Oni samo nude kako će avione da pošalju neke vojnike, kako će da pritisnu vlast ovde, onda da potapšu po ramenu i tako.
tako dalje. Nemate razvojni nikakav koncept. To je ceo problem. Jedini razvojni koncept i neko ko brine o regionu trenutno je Srbija. I ona generiše razvoj. Pa da nije nas. Pa evo sad pšenica će biti. Sutra i juče je bila struja. Preksutra će biti gorivo. Pa jedini mi razmišljamo kako iz ove krize da se izađe i kako da se pomogne regionu. Konstatuju samo, eto, nemamo zalihe, kaže, za dan, za dva dana u Bosni i Hercegovini, u federaciji tamo nemaju. Pa, a kako će da ga rešite? Pa što vam ne reše ti vaše što vas tapšu po ramenu? Pa nema niko, svako gleda sebe pre svega. Znači, jedini koji su orijentisani ka boljitku regiona je u stvari Srbija. A ovamo velike priče, političke busanje u grudi, napori, sprečavaju konflikt i tako dalje. Kakav konflikt? Pa niko nije za rat. Pa prvo je tamo u Sarajevu, pa pitajte svakog Bošnjaka. Pa to su sve spinovanja, to je kreiranje. Ima tu i grupice ljudi, ima ekstremista uvek. Ali to nije suštinski interes i želja tih ljudi tamo. Ali sa kojim ciljem kreiranje tih? S ciljem da bi se kontrolisao ovaj prostor i dalje, da oni kobajagi drže Rusiju dalje. Kakva Rusija ovde napaće narod jedan zaustavljen u razvoju 30-40 godina? Ko pominje Rusiju? Mi pominjemo Rusiju u smislu da nas ovi bombardovali, uvode nam sankcije, ucenjuju nas i tako dalje. Pa normalno da tražimo rešenja. Pa ne možemo da... A nismo nikad i u takvoj situaciji, u takvoj konstelaciji u Americi, mi pruženom rukom idemo. Tražimo kongresmene, senatore, gledamo s kim da saradnju pojačamo. Želimo da pokažemo da mi nismo neprijatelji Američkih država, jer mi zaista to nismo. E sad, kada govorimo već o tome, nije tajna da već 15 dana traje diplomatska ofanziva Sjedinjenih Američkih Država, da se usklade sa njihovom politikom. Dakle, interesuje me kako s tim u vezi, evo gledate na jučerašnji razgovor predsjednika Srbije sa Viktorom Nuland, izjavio je da je razgovarao baš neposredno pre emisije u kojoj je gostovao ovde kod nas. Dakle, ali me zanima još jedna stvar, kako gledate i na posetu nemačke ministarke spoljnih poslova, koje uskoro dolazi u Beograd. Kakvu poruku i ona može da nosi? Ja, nažalost, volio bih da budem optimista. Ja po prirodi sam optimista. Ali ovde se radi o ljudima koji sa predrasudama nastupaju prema regionu. I ja tu, daj Bože, da je ta pragmatična politika koja proslavila se Američke države prisutna i kod ovog rukovodstva. Ja, kad je u pitanju region, ja pričam, dosta su ostrašćeni, dosta su, kako da kažem, opterećeni nekom prošlošću koja je kvazi prošlost, odnosno prošlost iz njihove vizure. Ona se ne odražava na terenu, ona nije vidljiva, ali to oni imaju neku svoju koncepciju i guraju to po svaku cenu, računaju najjači smo, može nam se. Ali to pokazuje se kontraproduktivno. Sve to što su radili u regionu se vraća Ukrajini trenutno. I sada kada pričamo o Nulandovi ili ne znam, ministar inostranih poslova koja dolazi iz Zelenih, koji znamo kakva im je priča i kako se ponašaju prema interesima Srba, kakva podrška Albancima, nezavisno Kosovu, kakve optužbe na stranu srpskog naroda u svakom pogledu. I sad ja da očekujem med i mleko. Jeste ona uslovljena Šolcovim kabinetom i tako dalje, ali ja ne mogu da budem optimista, jer to su... Ima i onih, izvinjavam se što vas prekidam, dakle, ponovo, ima onih koji, na primjer, dolazak nemačke ministarke u Poleju upoređuje sa dolaskom, sad, pošto ste spomenuli Kosovo i Metohiju, sa dolaskom Angele Merkel neposredno pre nego što će Boris Tadić izgubiti izbore. Ma, to ne može se porediti. Žena koja je sad sela od juče u fotelji, ne zna gde bije i tako dalje, jer oni da znaju, sačuvali bi interese Nemačke, nemojte, mislim. To je neozbiljno. Merkelova je lik bila u svakom trenutku i strateg jedan i na kraju krajeva ona je proslavila Nemačku i njenu poziciju u Evropskoj uniji. Sad govoriti o nekoj ženi koja još ne zna ni šta je snašlo i tako dalje. Mislim, to je neozbiljno. Ja iskren da budem, ipak ne očekujem toliko loše kako bi bilo logično da se očekuje, jer prosto ipak odgovornost nije pitanje samo Nemačke. Tu je u pitanju evropske bezbednosti, evropske budućnosti. Srbija je garant stabilnosti u regionu. Niko drugi ne može. Kada bi Srbija bila drugačija, nema bezbednosti i nema novo žarište bi se otvorilo. Ali mi to nećemo. Mi sve činimo što možemo da stabilizaciju uvedemo u regionu. I ne može da dođe niko i da nam riba uši, jer nema za šta. Ako je neko zainteresovan i ako neko napreduje u najkritičnijim vremenima, ako je neko organizovan, to je Srbija. I Srbija ne želi nikakve probleme ovde u regionu. Naprotiv, živo je zainteresovana za mir i stabilnost. I na tome radimo. I sad, može da dođe neko i da mudruje tamo, ne znam šta je rekao, Dodik, šta je... Može da kaže šta hoće.
poštoje se Dayton striktno. Pa to je ono što bi njima trebalo da bude zgodno. Pa ne, ako ne želi narod u Republici Srpskoj da prihvati Šmita nametnutog, neće ga prihvatiti. I šta je sad problem? Pa je to nešto problem? Pa ima pravo da ga ne prihvati. Pa valjda ima svoje želje, ima svoje poglede na to. Pa to su kompromisi, tu se traži rešenje, to je diplomatija, a ne nametanje po svaku cenu nečega ili nekoga i sad vi ste rešili i sad to mora se prihvati. Pa zašto bi to neko radio? Pa ima svoje interese. Pa hoće da ljudi mu bolje žive, hoće da imaju gaz, da preko zime se greju, hoće da razvija industriju. Pa dajte, razvijte vi industriju tamo, pa i tako dalje. Znači, mi vodimo računa, pažljivi smo kad je Nemačka u pitanju. 75.000 ljudi je zaposleno u nemačkim firmama. Ali ne da nas neko ucenjuje, to ne može niko. Nego mi prosto spontano i kao ozbiljna, odgovorna, kredibilna država uvažavamo te zajedničke interese. I tako smo tolerantniji nego što bi priličilo. Ali, znate, ne možete vi da solite pamet Srbiji te kako vam padne. To nije politika, to nije diplomatija, to nije svrsishodno, to ne daje nikakve rezultate. Prosto morate da sednete malo, sagledate šta se dešava i da kažete, čekajte, ajde da ovi su za mir, stabilnost, nam u Evropi to treba. Ajde da ih podržimo u tom procesu, a ne da im podmećemo nogu. Pa šta hoće Šešelj da im dođe? Pa da im reši problem. Ili bilo ko, neko imamo mi ti dovoljno i koje kakvih pozicija. Znači, mi imamo jednu stabilnu poziciju, odgovornu kao država i mi smo se opredelili nigde, jer zbog svoje bliske prošlosti, zbog svega što nam je rađeno, mi imamo pravo na takvu poziciju i to nam niko ne može oduzeti. Gospodine Miletiću, hvala vam. Stigli smo do kraja razgovora. Hvala vam što ste odvojili vreme i bili goste emisije Fokus. Hvala vam. Ostanite sa nama u nastavku nešto drugačije, sportske teme. Taman kada se činilo da je fudbal u Srbiji uzeo zamah i krenuo napred, dogodili su se večiti rivali. Verovatno je bilo i iluzorno ili ti utopijski i razmišljati da bi moglo da bude drugačije. Nezadovoljstvo iz jednog tabora obavezno izaziva reakciju iz drugog, a onda nekako sve krene lančano. U priču se, pored neizbežnih sudija, uključuje i Fudbalski savez Srbije, a u ovom konkretnom slučaju i selektor reprezentacije. A sve u nevreme, u osvit evropskih mečeva. Opširnije ovoj temi za vas govori fudbalski stručnjak Ranko Stojić. Gospodine Stojiću, dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan, hvala Oliver. Kako vi gledate evo na nova saopštenja ili ti prepucavanja između večitih rivala? Pa gledajte, pre otprilike 3-4 meseca kada su bili veliki uspesi reprezentacije i jednog i drugog kluba, i Zvezde i Partizana, imali smo jako dobar ambijent, pozitivan ambijent i često sam bio pozivan kod na kraju kraja i mi smo radili, čini mi se, jednu emisiju oko toga. I hvalili smo i uspehe jednih i drugih i to su bili klubski uspesi u stvari, ali zahvaljujući najviše ljudima koji vode klubove i reprezentaciju, došli smo do toga. To je realno tako. Na mesto da, ili umesto da nastavimo tako, da razmišljamo i stalno, i ja lično apelujem na sve one koji rade, pogotovo u sportu, je izuzetno važno razmišljati pozitivno, a iznad svega i delati ili na neki način ponašati se pozitivno. I to bi trebalo stvarno stalno skretati pažnju ljudima koji vode klubove, da je to izuzetno važno i da oni daju jedan primer mnogim mladim momcima koji hoće da se bave sutra fudbalom, a ima ih, i zna se da je fudbal najpopularnija i najvažnija sporedna stvar, čak postaje više nego sporedna na svetu. Jeste u svetu svih ovih događaja. Nažalost, dešavaju se ovakve stvari. Ne znam kome to ide u prilog, jer su to su samo trenutni interesi. Ja bih još jednom apelovao i na kraju i na ljude koji vode klubove i na Fudbalski savez, da bi jako dobro bilo da podignu svoj nivo. Da stave na neki način svoje sitne interese koje su uvek kratkoročni. Neka probaju bar da stave svoje ega po strani, da stave svoje ega po strani i da razmišljaju o tome da će nam malo duži period, pogotovo na mnogo duži, doneti dobrobit svima nama i njima na kraju krajeva, neuporedivo veću i dobit i dobrobit ako se ponašaju pozitivno i ako jedni druge iznad svega mnogo više respektuju. A da li je uopšte, evo, kada govorimo već o tim poslednjim dešavanjima, bilo moguće izbeći ovakve stvari kada se nekako zakuva na tabeli? Pritužbe na suđenje dešavaju se, i ako se ne varam, i u najboljim ligama. Dakle, ne pomaže ni VAR.
Dakle, možemo li ovo na neki način, ajde da ublažimo situaciju pa da svrstamo u svakodnevicu nekakvu? Da, tako je, ali dešava se i u najboljim ligama, ali reći vam otvoren. Iako moram da kažem, Oliver, vrlo mi je delikatno, ali zato me verovatno i pozivate i vi i neke druge redakcije zbog toga što uvek nastavimo da budemo realni i na neki način da realno analiziramo kompletnu situaciju. Iako imam jako dobar odnos i sa ljudima koji vode Savez ili selektorom Pixijem i isto tako i sa ljudima koji vode Crvenu zvezdu i Partizan. Ali realno gledano, pripremajući emisije, neke druge emisije o analizama Ligi šampiona, imam priliku da pratim sve Lige Evrope i praktično svu štampu i L'Ekipi, i Marku, i Mundo Deportivo, i Gazetu de la Sport. Sve, celu Evropu, ni u jednoj zemlji nećete naći situaciju koja je slična trenutnoj situaciji kao u Srbiji. Realno je tako. Nećete naći da tako klubovi, i to najvažniji klubovi, da atakuju na Savez, da između sebe imaju tu vrstu odnosa koji su daleko od onog što bi trebali biti pravi rivalski sportski odnosi. Toga nema, jednostavno nema. I nije normalno, to je moj odgovor na vaše pitanje, nije normalno da se dešavaju ovakve stvari, a reći vam još jedan paradoks. Da smo mi došli u situaciju da Pixi, koji je zvezdina zvezda, znači više od legende, najviši mogući stepen priznanja, da zvezda se žali na njegovo delovanje u Savezu, a Partizan se žali na delovanje Bjekovića. Što je, kažemo, opet paradoks i apsurd. Zato što je Bjeković je čovjek koji je legenda Partizana, Pixi je legenda Zvezde, a njihovi klubovi se praktično žale da rade u korist drugih klubova. To mi na neki način nije logično. I mislim da je stvarno vreme da jedni drugi, a iznad svega i Savez, moram i to da kažem, da je to važno, verovatno ćemo doći do toga. Govorit ćemo, naravno, i o tome. Da spuste loptu, da kažem, opet ponovit ću još jednom, da razmišljaju ono što često pominju, da vode računa o interesima opštim, opšte društvenim ili opšte višim interesima srpskog futbola, ali da to delima i pokazuju, rečima i delima, iznad svega. Ajde, kad smo već kod toga, kada smo kod odluka nekakvih Fudbalskog saveza Srbije, oni su a priori protiv toga. Vaše mišljenje me interesuje, da li ste za to, ako govorimo o naelektrisanoj atmosferi, atmosferi na ivici incidenta u finišu prvenstva i tako dalje, da li ste za to da našu ligu sude strane sudije? Ili bar određene utakmice u našoj ligi? Evo, konkretno da vas pitam, na primjer, činjenica možda je u prilog tome da bi možda manji pritisak bio. Jer šta ako bude prvenstvo odlučivala utakmica Zvezda Partizan, odnosno Partizan Zvezda, gde god se ta utakmica bude igrala, odnosno na čijem god stadionu, i na primjer dođe do sudijske greške na toj utakmici? To bi bila katastrofa. Oliver, imali smo derbi, pre 10 dana, i imali smo derbi koji je odlučivao mnogo toga. Mnogo toga, da je Partizan, recimo, eventualno pobedio, išao bi na plus 8 praktično u nekim našim uslovima, kako mi to definišemo. Teško dostižno ili ti nedostižno. I verovatno bi mnogi proglasili Partizan kao budući šampiona. I imali smo perfektno suđenje. I imali smo Jovanovića koji sudi utakmice najvišeg mogućeg ranga, Lige šampiona. I momak ima izuzetnu perspektivu i uvek je, i derbi je sudio perfektno. I to moramo da kažem. Da bi nakon 7 dana se desilo da je on sticajem okolnosti bio u VAR sobi i samo je pozvao Lukića da pogleda eventualno spornu situaciju i da bi on bio na udaru kao što je i Lukić danas. Tu nema kraja. Šta je sljedeće? Da li sljedeće treba da bude kada se dosudi slobodan udarac na 25 metara i s tog slobodnog udarca padne gol i da je sudija sada nije, da se analizira i da bajni stručnjaci koji se danas pojavljaju da kažu ovaj kaže jedan, kaže jedno, drugi kaže drugo, a znamo dobro da i jedan i drugi i treći svoje mišljenje iznose na osnovu uticaja koje imaju iz jednog ili drugog kluba. Sve jedno je. Tu ne pravim veliku razliku. Meni smeta još jedna stvar, Oliver. Znači, apsolutno sam protiv dovođenja stranih sudija. To bi bilo još jedno priznanje da, realno gledano, naš fudbal ide u jako dobrom smeru. I naravno da ima mnogo posla u Savezu, kažem, opet doćemo do toga. Šta je sa, na primjer, izvinjavam se što vas prekidam, šta je, na primjer, evo, konkretno,
ako bi ta utakmica odlučivala, da li bi možda, ja ne mogu da zamislim kakav pritisak bi sudija koji sudi tu utakmicu imao. Pa kažem, ovaj prošli derbi je odlučivao mnogo toga. Jeste, ali je bila razlika bodovna, pa nije bilo. Ova će utakmica, ukoliko se ostane ovako kako je, dakle, jedni drugi pobeđuju do kraja, odlučivati faktički šampiona. Dakle, tu tačno. Ne bi smelo da bude greške. To je tačno, ali to ne znači, pa ako neko sudi u Ligu šampiona i ako neko jedan od glavnih kandidata za odlazak na svjetsko prvenstvo kao što je gospodin Jovanović, u tom slučaju on ima veći pritisak, mnogo je veći pritisak kada sudite tog utakmice Lige šampiona nego što je to utakmica Zvezda Partizan, gdje je to nekog lokalnog značaja. Da li je? Da je mnogo već. Pa, u sportskom smislu. Jasno, jasno. Da li ima neki drugi pritisak? Naravno, znam na što mislite. Da, da. Jasno. Sigurno ima načina da se to reguliše. Ja sam apsolutno protiv toga jer imamo kvalitetne momke, izuzetno talentovane. Zašto vam to govorim? Mogu napraviti paralelu. Živao sam u Belgiji, pa sam živao u Francuskoj, pa u Španiji, pa sam vodio klub 12 godina, fudbalski klub radi. Mogu uporediti, u Sloveniji sam radio dva mandata u Olimpiji. I mogu vam reći da naše sudije su jedne od najtalentovanijih sudije. To sigurno. Francuski sudije, recimo, kojih ima, mislim da je sinoć, Turpin sudio jedan meč, oni su neuporedivo netalentovaniji nego naše sudije. Samo mi je ponekad žao tih momaka zato što imaju to, ovo što vi kažete, strahovit pritisak upravo iz klubova. Znači, naše sudije nisu problem. Naš problem je realno ponašanje, način razmišljanja, način shvatanja uopšte sporta, fudbala, ljudi koji su u klubovima i koji vode klubove. Još ono malo pre što sam teo reći, šta mi se ne sviđa, do sada su pozitivan primjer davali, ajde, malo manje trener Partizana, koga vrlo često hvalim da je praktično ceo sportski deo Partizana na njemu i radi sjajan posao Partizanu, ali previše se mešao u neke stvari koje nisu u njegovog domena, pa čak i u suđenja, dok je Dejan Stanković bio perfektan u tom nekom smislu, uvijek je bilo džentlmenski, sada i on počinje da bude uvlačen i počinje, vidio sam neke njegove izjave, što mu nikako ne priliči. I realno je gledano protiv njegove prirode. Znači, tu onda više nema kraja. I ja stvarno kažem, ovo je najdobronamernije. Apelujem da, i trebali bi svi mi koji smo na neki način involvirani u srpski fudbal, da apelujemo na sve aktere da jednostavno spuste loptu, da se ponašaju džentlmenski i da nauče šta znači respektovati i protivnika i ljude koji vode klubove. Kada bi bilo malo više respekta, kada bi insistirali na tome, sve bi nam bilo mnogo lakše i lepše. A da li s tim u vezi smatrate možda da je izjava selektora Dragana Stojkovića bila neoprezna kada je komentarisao regularnost takmičenja, kada je rekao da je ovo prvenstvo regularnije nego mnoga prethodna? Pa možda to nije opisao njegovog posla. Jer je odatle sve krenulo. Možda to nije opisao njegovog posla. Nije. Na kraju krajeva. Ali da je tako, tako je. Možemo reći slobodno. Da li to zahvaljujući nekom ili nečemu. A u kom smislu mislite da je regularnije? U smislu da je VAR. Uvođenje VAR-a. Mnogo je manje grešaka. Ne uporedimo manje grešaka. Na kraju krajeva i ovih saopštenja je mnogo manje. Dakle, ne govorimo samo o Zvezdi i Partizanu, govorite u celini, jel tako? Govorimo u celini, naravno da govorimo u celini. Ljudi trebaju malo vremena da se priviknu i na ovo pravile na kraju krajeva. Imate sad, pojavljuju se i neki drugi klubovi, kao na primjer Napredak iz Kruševca. Prošle nedelje, apsolutno, ako mogu tako da kažem, bez argumenta i bezrazložno, malo samo da su analizirali bolje pravila igre, i pravila suđenja, nova pravila, u kom momentu se vraća akcija i kakve su instrukcije sudijama, ne bi reagovali, ne bi došlo do toga. Jer to jednostavno su to pravila koja važe za sve. A kolika je tu, evo da vas pitam, kolika je tu, sad dolazimo do Fudbalskog saveza Srbije, kolika je tu krivica Fudbalskog saveza? Ajde, s tim u vezi, dakle, kako gledate na to što još uvijek nema izbora u Fudbalskom savezu Srbije? Dakle, šta se čeka sa izborom novog rukovodstva? Gledano ovako sa strane, čini se da u Crvenoj zvezdi opravdano ističu činjenicu da je prošlo dovoljno vremena da se izabere novo rukovodstvo. Šta se sa tim čeka? Praktično ste odgovorili načinom na koji ste postavili pitanje i odgovorili ste da ja sam isto tako, razgovarali smo više puta o tome. Čini mi se u nekom periodu da su izbori bili najavljeni najkasnije do augusta mjeseca prošle godine. Tako je.
I rečeno je da i svi smo insistirali, ja isto u više izjava sam rekao da je to neophodno, da jednostavno mnoge stvari nisu u redu i te mnoge stvari koje nisu u redu ostale su takve. Pogotovo kada su u pitanju druge selekcije, ne samo A selekcija. Međutim, A selekcija svojim odličnim, sjajnim rezultatom, ne samo u Portugalu, nego tokom cele kvalifikacija, sve to pokrila na neki način. I jednostavno više niko ne pominje to. Iako to nije u redu, ja mislim da je sasvim normalno i logično da ono što je rečeno pre godinu dana, da je trebalo da se sprovede mnogo ranije. I trebalo bi, ovo je sada je već, prošlo je praktično, ja mislim, već godinu dana od momenta kada su izbori bili najavljeni. Šta se čeka? Ne znam, iskreno. Mislim da niko ne zna. Ima li to možda veze sa tim što se govori da selektor Stojković ima uticaj u Fudbalskom savezu Srbije? Pa da on možda utiče, jedan od, na to što još uvijek nema izbora novog rukovodstva? Onaj ko poznaje Stojkovića, to nema dileme. Mislim, moram da kažem otvoreno, to nema dileme. On je došao sa tom idejom. On je, ali i jednostavno, on ima mnogo argumenta i razloga da kaže da bi on trebao da ima malo veće prerogative nego što ima običan selektor. I to ja se slažem s tim. Ali kada je u pitanju sportski sektor, kada su u pitanju drugi segmenti i organizacija i sve ovo drugo što je, jer ima to mnogo posle, jedno smo u vašoj emisiji analizirali, jedno 4-5 segmenta koji su kapitalni za razvoj, uopšte za razvoj srpskog fudbala, jer nije samo reprezentacija koja je važna, nego sve ostalo. Da ima toga, ima. Ali sad moram da kažem jednu stvar koja je po meni vrlo važna. Fudbalski savez, po meni, to je krovna organizacija. Znači, krovna organizacija je najzaslužnija za neke stvari, kao što je sad, recimo, prvenstvo, ali isto tako je najodgovornija za neke stvari koje trebaju da se preduzimaju među vremenu. Kada Fudbalski savez, ako sada imate u Fudbalskom savezu Nenada Bjekovića, koji je, po meni, dobra fudbalska ličnost, koji imate Dragana Stojkovića, koji dobro sarađuju, i ako oni misle da mogu, recimo Crvena zvezda, kada je u pitanju koji je najveći srpski klub, da je to neko prošlo vreme kada će Fudbalski savez, recimo sledeće nedelje, imaju izvršni odbor Fudbalskog saveza, imaju izvršni odbor zajednice superligaša, i da će na neki način, ne da će samo odbraniti, nego da će da drže bič i da će Crvena zvezda biti kažnjena, kao što je bio kažnjen ili rukovodilac Radnika iz Surdulice, po meni to bi bila velika greška. Stvari se menjaju i ljudi moraju to da shvate. Crvena zvezda je najveći klub u Srbiji. Ima najviše navijača. Ja kao neko koji igra u Partizanu i koji izuzetno respektujem Partizan, ja to znam, to je tako, to moramo priznati. Znači, te veličine moraju da se uvažavaju i bilo bi, po meni, mnogo pametnije da oni to shvate i da na neki način već od povratka Crvene zvezde iz Škotske da probaju diplomatskim, finim načinom da nađu neko kompromisno rešenje koje će biti dobro za sve. Znači, nikako na neki način ulaziti ponovo, širiti rad, nego naprotiv, ponavljam, više puta sam rekao fudbalskim žargonom, spustiti loptu, na fini, diplomatski način naći neko rešenje koje će biti za dobrobit srpskog fudbala i na neki način da prestane ovo, da prestanu te optužbe sa jedne, druge ili na kraju krajeva i treće strane. Dobro. Evo, spomenuli ste Crvenu zvezdu, odnosno njenu utakmicu protiv Rangersa. Zvezda putuje u Glasgow. Rangers je odigrao dve odlične utakmice protiv Borusije iz Dortmunda. Pređeo malo na ove sportske teme. Dakle, Rangers je odigrao dve odlične utakmice protiv Borusije iz Dortmunda. Gde je Zvezdina šansa i kako očekujete da će Dejan Stanković postaviti ekipu? Bio sam na prošloj utakmici, zadnju utakmicu koju je Zvezda igrao u kvalifikacijama za Ligu šampiona u Glasgowu. Kada je Zvezda eliminisana, možda i nezasluženo, igrao jako dobro oba meča. Recimo, da nije bilo tog meča, ono sjajanje od dva meča, Glasgow Rangers protiv Borussia iz Dortmunda, verovatno bi danas rekli da je Zvezda čak i favorit. Jer Rangers nije bio u dobrom ritmu.
Na kraju kraja, posle odlaska Stevena Gerrarda, koji je napravio sjajan posao u Glasgowu, više to nije bio isti tim. Možda i trebalo novom treneru i vremena i sve drugo, ali nisu bili daleko od toga da su bili ubedljivi kao što su bili u periodu Stevena Gerrarda. Međutim, došao je taj meč protiv Dortmunda, pokazao je da mogu na tom nivou igrati izuzetno, biti izuzetno opasni. Nisam siguran, Zvezda, ako odgovori, a mislim da može da odgovori i fizički i atletski, iznad svega na igru Glasgowa, da čak ima malo veće šanse, možda bi dao šanse, recimo 55-45 Crvenoj Zvezdi. Treba se možda više plašiti meča u Beogradu, jer su pokazali recimo u Dortmundu, kada imaju jako brzu transformaciju, a gore iznad svega treba psihološki i fizički odgovoriti. Jer poznato je da škotski timovi, koliko god da su promenili neke stvari kada je u pitanju tehnika i inače kroz tradicionalno igraju malo više tehnički nego što su Britanci igrali ranije, prema što su došli svi ovi silni strani treneri. Međutim, glavna odlika je uvek da pritiskaju protivnika, da su vrlo brzo u nogama protivnika, kako to kažemo žargonski, i Crvena Zvezda, ako uspe na određenim delovima terena, pogotovo na svojoj polovini, da izdrži tu presiju kada je presija na nosiocu lopte, a mislim da su tehnički toliko dobri u sredini terena da to mogu bez problema, da će šanse Crvene Zvezde biti sve veće. Mnogi kažu kako bi sad dobro došao Milunović. Dakle, kada je skok u pitanju, ali ja nemamo još puno vremena, hoću da vam postavim isto pitanje vezano za Partizan. Partizan igra protiv holandskog velikana, protiv Fenerda, kakva su očekivanja? Kako mislite da će i Stanojević postaviti svoj tim? Pa reću vam, trenerski stav. Varira Partizan malo u formi, izvinjam se, samo da dopunimo u posljednje vreme. Šta ste rekli, pardon? Varira malo Partizan u formi. Po meni Partizan je napravio jednu grešku stratešku u januarskom prelaznom roku. Dve stvari ću reći na brzinu. Prvo, izgubili su Sumu, izuzetan taj broj 10, koji je izuzetan tehničar i kreativan igrač. Nakon par nedelja su izgubili i Pantića i nisu zamenili ni jednog ni drugog. I Partizan će tu imati ozbiljni problem, po meni u smislu kada dođu protiv dobrog protivnika, čvrstog protivnika, kada treba stvarno kreacija u toj nekoj zadnjoj zoni. I sada će, zbog toga su najčešće, neće tu biti više kvaliteta igre kao što je bilo u prvom delu prvenstva. Na drugoj strani, trenerski stav Feyenoorda je isti, to je isti trenerski stav koji je vodio AZ 67, ako se sećate, pre par godina. Isti trener, da. Isti trener, isti stav, kompletno. A tu utakmicu, baš sam, bio sam gost jedne televizije, komentarista smo je zajedno, RTS čini mi se, ali ne bih, ne pominjamo to. Doma, nije važno, naravno. Znači, sistem ili stil igre će biti vrlo sličan. Jer holandske ekipe, i to im je ponekad i hendikep, oni ne menjaju stil igre. Oni će igrati svoj stil. Znači, neće igraju na strani pa će pomeriti zadnju liniju na nešto niže. Ne, ne, ne. Igraće sigurno. Igraće otvoreno, igraće na dva dodira u sredini terena, čak do određenih zona ispred Partizanovog gola i onda ta lopta ide brzo na stranu gde uvek imaju te takozvane action players sa strane koji to rešavaju jedan na jedan. I vrlo često povratnim loptama posle proboja završavaju akcije. Tako je bilo i protiv AZ-a. Tako da Partizan, pitanje je koliko će uspeti da neutrališe, pogotovo mi brine desna strana, defanzivno desna strana Partizana, i videla se to i na derbiju, da i tu nije baš najsrećnije pronađeno rešenje ni u januaru. Nadamo se ipak da će Partizan večeras biti u svom najboljem izdanju. Nadamo se da će mali Milovanović uspešno zameniti Ricarda. Jasno. Ali opet i njemu će biti, po meni važno je, te momke uvek treba podržati, i njemu će biti lakše jer igra protiv protivnika koji igra i koji vas pusti da igrate. Ajde time da završimo, pošto nemamo više vremena. Hvala vam, gospodine Stojiću, na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala vama. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz našu televiziju. Želim vam prijatan ostatak dana.